Sada ćemo da vidimo šta su pisali na Twitteru o Nataši. Nataša, čitaš, mislim, jeste da ti je zabranjeno, ali... Ja volim Twitter strašno. Mislim da su na Twitteru strašno inteligentni ljudi. Ja volim malo ironije, ja volim malo i sarkazma. Mislim, prosto takav sam tip, zato mi je Twitter i zabranjen. A Dara, li više voliš? Dara, nema niko, ja kog se primetio, te nešto baš ne voli. Nego više se, ono, kače za neki tvoj izjav i oko toga prave priču. Pa ja volim šalu na svoj račun. Pogotovo kad ih sama pravim. Pa ne, ali stvarno, mislim, moj život jeste jedna velika podloga za sprdnju. Okej, hajde prokomentarišemo neke od tvitova. Molim vas da izbacite na ekran. Nataša u spotu pije piće iz tri čaše. Mislim da to predstavlja tri braka. Obratite pažnju kako je prva čaša puna, druga polu, treća skoro prazna. Meni se dopada sve, iako je jezivo, mislim da je iskrena. To je što je. Da li misliš da je neko zaista to pravio paralelu u spotu među tri čaše i tri braka? Ne, ako je ovaj čovek ozbiljan, znači nije, ne, nismo išli baš u takvu simboliku. To je samo slučajno. Ne, vrlo je slučajno. Da mada ima istine u ovom sad kad čujem. Znaš da u psihologiji uvek kažu da je svaki narednik brak uglavnom gori od onog prethodnog? Mislim, izvini. Baš ti hvala. Okej, a čekaj, šta bi značilo da četvrta čaša ne bi ni bila? Pa, prazno. Okej, idemo dalje. Sljedeći tweet. Možemo da normalizujemo zbog da jedeš bip kao validan akademski odgovor na svako glupo pitanje. Mislim, i ovo izjava se i dan danas prepričava. Da, da. I to je, mislim, već je ušao i u naš govor, ono, kad ti nešto ne odgovaraš, zašto, zbog da... Da, ali bilo je stvarno spontano iz srca, što se kaže. Kao i sve, naravno. Ajmo dalje. Lakše ostavila muža od cigara. Tvoj odgovor, istina. Ko je ovo odgovorio? Pa ja. Pa li ti je zabranjen Twitter? Pa nije to Twitter, to je Instagram. A to je Instagram, izvini, ja se istripovao da je Twitter. Ovo je bio Instagram. Da, da, Instagram, da. E, dobro, okej, ja sam mislio kao da si krišom upala na Twitter. Ma jok. Ne. Je li imamo još nešto i smo htjeli da budemo fini, da? Šta si zaista žela da učiniš, a nikad nisi? Da ostanem u braku. To mi je jedno veče bilo dosadno i onda sam zamolila svoje pratioce da mi postavljaju pitanje i jedno od pitanja jeste ovo, a jedno od odgovora jeste ovo. A ti stvarno to žela? Pa ne, ljudi misle da sam ja stvarno duhovita, ali ja uopšte ne smatram to. Ja stvarno pričam istinu. Samo što je istina smešna, da onda ljudi pripisuju tvoje duhovitosti. I da li je ostalo još nešto ili smo htjeli... Da? Koja ste izjela, Nataša Bekvalac? Ja sam danas, sad, ne da sam za žaljenje, sad sam, verujte mi, zaplakali bi za mnom. Pa mislim da svako ima ovakve trenutke. Jel, imaš ti neki omiljeni komentar koji si pročita? To si me već pitao na početku emisije. Ali od Twittera i toga? Pa, generalno, oni uvek navode ono što... Dobro, nešto da neku pamtiš, pa kao izdvajaš ili navodiš. Pa zbog da jedneš godinu. To je najveće. Okej, dobro. Je li to što se toga tiče? Jeste. Evo, bravo. Htjeli se budemo malo fini, da ne bude sad baš, ne znam ja, svega.